sve velike stvari imaju jednostavna rešenja. Tako nam se čini i ova poplava nezapamćena Valjeva imala je jednostavno rešenje kako da se reši. Trebalo je zatvoriti branu Stubo Rovni. Ovo su Bodlje i Žaoke, ja sam Živorad Janković, novinar. Moj sagovornik je Miodrag Marković, generalni direktor upravo brane Stubo Rovni i zato ga odmah na početku pitamo zašto nije zatvorena posle Đurđevdana u onoj sedmici dok su bili sunčani dani i kada su meteorolozi najavljivali tada u najavi ciklon koji sada znamo i njegovo ime, Tamara. Tamara je urnisala Srbiju, ali evo da pričamo o Valju. Pa, hvala na pozivu za gostovanje vašoj emisiji, što ja činim sa posebnim zadovoljstvom. Obzirom da ste na samom početku rekli, odnosno želite da govorite o jednostavnim stvarima, ja ću dati vrlo jednostavno odgovor. Jednostavno nedostajalo je 400 miliona dinara da bi se taj posao uradio. Da li može biti jednostavniji odgovor? Za taj posao spuštanja zatvarača i za ustavljanje tako jednog velikog poplavnog talasa trebalo je osposobiti branu. Brana nije osposobljena za tako nešto trenutno i ovo što se dogodilo, dogodilo se na jedan specifičan način, na jedan drugačiji način, ali da smo imali ta sredstva koja smo dugo očekivali, da bismo mogli da uradimo taj završni deo spuštanja zatvarača koji je u građevinskom smislu vrlo komplikovan i zahtevan posao, posao koji traži vreme. On se ne može završiti vrlo brzo, znači kada biste danas počeli da spustate zatvarače i da montirate protočni tunel, treba vam između 50 i 70 radnih dana vam treba za taj posao. Znači vrlo složena i komplikovana operacija, ja bih čak rekao da je to svojevrsni građevinski poduhvat. To je završni deo, znači brane i samim tim brana se osposobljava za funkciju. Više puta je bila najava da će početi punjenje brane vodom. Da li su i tada nedostajala sredstva ili je nešto drugo bilo? Da. U nekoliko navrata ja sam u javnim istupima govorio o tome da smo trebali takozvano probno punjenje odpočeti još 2012. godine, pa 2013. godine, pa sada to govorim i o 2014. godine. Verujte, pomalo sam i sam sebi dosadio. Iz čega sam crpio taj svoj optimizam? Optimizam sam crpio iz obećanja budžeta Republike Srbije koji je čak prošle godine opredelio sredstva za realizaciju ovog projekta o kom se malo pre govorio, ovog građevinskog poduhvata, da bismo, kada smo raspisali javnu nabavku za izvođenje tih radova, došao hitan nalog iz Direkcije za vode Republike Srbije da obustavimo javnu nabavku jer tih para više nećemo imati. I mi smo praktično 2013. godine bez para radili. Radili smo doduše jedan drugi posao sa sredstvima jednog drugog investitora, tako da sam posao na objektu koji je trebao da bude osposobljen za ovako nešto nismo radili. Ove godine smo definitivno dobili deo sredstava, ali on je strogo namenski. Znate, mi smo preduzeće koje nema sopstvene izvore finansiranja, mi smo investicija. I mi koliko dobijemo sredstava, toliko možemo da pogodimo poslova i toliko možemo da ih realizujemo. Za ova sredstva koje smo dobili u 2014. godini, koja ćemo koristiti posle završetka javne nabavke, koja je prilično komplikovana i složena procedura, a pogotovo što nam odnosi silno vreme, ja se nadam da ćemo negde polovinom juna početi posao na završetku čišćenja buduće akumulacije. Molim vas. Znači, završetka čišćenja buduće akumulacije, znači ponovo nećemo ništa raditi u protočnom tunelu i ponovo nećemo biti spremni da spustimo zatvarače kako bismo mogli da stavimo objekat u funkciju. Ali, ja i dalje galjem nadu, kao čovjek koji sam inače optimista u životu i koji verujem da se može pomaći malo više nego što se pomakne ili što je obećano, da ćemo uspjeti da dobijemo bar sredstva za završetak općeg tunela. Što bi nam u ovakvoj situaciji, da ne kažem u delimičnoj improvizaciji, jako puno pomoglo. Jako puno pomoglo. Mi smo danas bili na brani Stubo Rovni i videli smo kako izgleda s jedne strane Jablanica i kako izlazi ta voda iz onog izlaznog tunela. Nešto kasnije možemo i da vidimo i na ekranu. A zamolio bih tehniku, ako je pripremljen taj snimak, da možemo i sada da ga pogledamo. Ono što je za mene neverovatno,
Zar nije moglo tada, kada se ovaj ciklon Tamara najavljivao da je u formiranju, da se tada već razmišlja, jer to su neke vode koje su stogodišnje, kako mi kažemo, obično u narodu, da se predvidi i da se ta neka alternativa koju ste vi već posle nešto kasnije primenili, da se ona pripremi ranije? Naravno da je moglo. Naravno da je moglo, ali možete misliti kako je meni kada idem u Beograd i kada razgovaram sa ljudima koji su u situaciji da opredele sredstva za ovu investiciju. Ti razgovori nimalo nisu jednostavni i nimalo nisu laki. Na sva ta moja obrazloženja jednostavno odgovor imaju. Mi nemamo para. I nama nije samo brana Kolubara Stubo Rovni. Mi imamo i Rzav, mi imamo i Prvonek, mi imamo i onda nam brajaju sve te brane u Srbiji koje treba da finansiraju. I to je jednostavno nešto protiv čega se mi ne možemo bojiti. Da li smo neka alternativna rešenja mogli da pronađemo? Verovatno da jesmo. Ali znate, suočiti se sa tako jednim velikim rizikom, pitanje obzirom na činjenicu da ovaj objekat nije u tehnički primjer, da ovaj objekat ne sme da se stavi u funkciju, ko bi smeo da potpiše da se uradi nešto mimo ovoga što je urađeno, da se, ne daj Bože, napravi jedna druga katastrofa i da se napravi jedan mnogo, mnogo složeniji i veći problem koji je pitanje da li bismo mogli ikada više rešiti. Znači, jednostavno, ovo je bilo jedino moguće rešenje u ovom momentu. A zašto se onda digla tolika buka oko punjenja brane i prošle godine i pretprošle i sve ono što se dešavalo vezano za kotu 303 i imamo onu studiju koju je Energoprojekt naručio, koju je pokojni profesor sa Rudarskog geološkog fakulteta uradio i koji dokazuje da je iznad kote 303 karstno područje i da taj nivo ne treba ni popunjavati vodom, jer jednostavno ta obojena voda 78. 9. godine, kada je ta studija rađena, knjiga postoji o tome, pokazala se i u Pakljama i na izvoru Graca. Vidite kako, vi pričate o koti 333, nije kota 303. Ili 333, da. Kota je u pitanju. Na toj koti 333 akumulacija vode u jezeru je 12,5 miliona kubika. Činjenica, znači, da je kapacitet jezera i akumulacije 51 milion kubika vode i da ovo jezero i da ova voda nije koncipirana da snabdeva samo grad Valjevo i građane Valjeva sa vodom, kao ni da ne štiti samo od poplavnog talasa grad Valjevo. Govori u prilog. Pa sad vidimo da, i Obrenovac. Tako je, znači sada i Lazarevac i Obrenovac i to su nesagledive posledice koje bi bile još veće da nije ova brana zaustavila sada ovu vodu. Znači, ekonomski bi bilo potpuno nerentabilno takav jedan objekat napraviti za tako jedan veliki kapacitet, a onda ga spustiti na kvotu 333 i napuniti ga sa 12,5 miliona kubika vode. Znate, ova voda sa protokom od jednog kubika u sekundi je predviđena da hladi turbine termoelektrane u Kaleniću. Sa protokom vode od 200 litara u sekundi se drži biološki minimum Kolubare. Vi sada govorite o onim potrebama, a ja govorim nešto što je priroda dala. Znači, karstno područje je priroda dala i onda na tom području ono se ponaša kao đevđir. Znači, sipate vodu, ona propušta, a studija je pokazala da se ta voda onda tamo pokazuje i u Pakljama i na izvorištu Graca. Znači, ona je bila obojena, mi kažemo mastiljava, ili već kako se to ispitivanje radi na drugi način, ne znam ni ja. Studija koja je prihvaćena i sa kojom raspolaže Kolubara, ne kaže tako. Znači, da li ste spremni, kad je već tako, kad ima i drugih mišljenja, da li ste spremni da organizujete tribinu, naučnu tribinu? Naravno. Ne da sada se pojavljuju laici, da oni raspravljaju o brani Stubo Rovni? Naravno da smo spremni i mi smo to u 2012. godini, početkom 2013. godine organizovali tako što smo pozvali najeminentnije stručnjake iz oblasti voda, koji su bili naši gosti u dve emisije koja je išla uživo na televiziji Valjevo, odnosno na Vujić televiziji,
gde je program išao uživo i gde su građani i stručna javnost bili u prilici da postavljaju pitanja, gde su profesori i oni koji su koji nisu učestvovali u izradi studije i koji su učestvovali u izradi studije davali svoja najstručnija objašnjenja. Ali da li ste spremni da uradite na nekom drugom mestu, da to ne bude na nekoj određenoj televiziji, nego da i drugi budu prisutni, i druge televizije u krajnjoj liniji, i da postavljaju pitanja i drugi, ali opet kažem, da bude pre svega usmereno ka stručnoj javnosti. Naravno da smo spremni i mi ćemo to svakako i uraditi u nekom narednom periodu, ali... Čini mi se, znate zašto to govorim? Zato što bi na neki način taj ventil malo popustili, jer ovo je kao u nekom ekspres loncu. Sve ovo sada što se događa, evo pa i ova poplava, sve je na brani stuborovni. Zašto nije zatvorena na vreme? Pa onda do toga zašto se ide preko kote 333? Pa onda o potrebama. Između ostalog, malo pre ste pomenuli i termoelektranu Kalenić, a tamo su rekli, nama ta voda ne treba. Neko kaže, ali zato je najbolje da stručna javnost, znači ti Česi koji su navodno to rekli, da se pojave i da kažu na toj tribini, treba nam ili ne treba. Da, da vidite. Naravno, kažem, može to da se uradi, ništa nije sporno, to uopšte nije tako ni jednostavno uraditi, jer svi ti ljudi koji se bave, ja bih rekao, i suviše ozbiljno svojim poslom, nisu baš na raspolaganju 24 sata dnevno, pa da se sa njima može tek tako lako i sa njihovim vremenom raspolagati. Ali ćemo to svakako uraditi. Ali, molim vas, da li je moguće? Da li je moguće da sada, posle toliko protoka vremena, se postavljaju i takva pitanja? I druga stvar. I ja to isto pitam. Znači, svi se pitamo da li je moguće. Da li je moguće posle toliko... Neverovatno. Tolike pare su utrošene i onda imamo i ovakvu poplavu, a tolike godine se to gradi. Imamo branu Užice, koja je u približnom nekom periodu počela da se gradi. Evo, videli smo njen završni, onaj radni vek. Videli smo alge, videli smo sve one posledice, jer i za ovu branu sad mi vi pomozite pa kažete koliki je radni vek. Radni vek ove brane je trajan. Znači, ne postoji ograničenje radnog veka, postoji samo jedan period takozvanog zamoljivanja brane, a koliko je to? Period od 30 godina. Toliko je i brana stuborovni u izgradnji, a isto toliko je u upotrebi, ja mislim, brana u Užicu. Hoćete da kažete šta se zapravo dogodilo u to vreme? Imali smo sreće, to hoću da kažem. Sa nekim objektom koji je tako u funkciji, ja vas razumem potpuno, ali samo da se razumemo. Ova brana se ne gradi 30 godina. Ova se brana gradila 6 godina. Intenzivnog građenja, 6 godina i za 6 godina je napravljena, ali naprosto takav jedan objekat sa takvim kapacitetima i sa takvom tehnologijom gradnje ne dozvoljava brže napredovanje. Da ne ulazimo sada u stručne detalje. Tako da, ali samo još jedan moment moram da vas vratim na ovo. Potpuno je normalno i potpuno je demokratski u jednoj zemlji gde se svi zalažemo za ljudska prava i ljudske slobode i za govor. I ja se zalažem prvi za to da omogućim svakome da kaže šta misli. Razumete? Ovo pre svega treba da mislimo na generacije iza nas. Za 30 godina ko će odgovarati za ovo što danas radimo? Naravno, sad ću da vam objasnim i to. Znači, svaki pojedinac, grupa ljudi, manje ili veća organizacija svoje mišljenje može javno da iznese. I da te svoje stave brani, zastupa, argumentovano. Ali se ne slažem sa time i nikako ne odobravam. Da onaj ko drugačije misli, a to su definitivno ljudi koji su sada trenutno manjini, ne smiju da na bilo koji način urušavaju ono što je neko stvorio. Molim vas. Ja mislim da ovo bi bilo pogrešno glasanjem nekim, ovo sada što ste rekli, manjina, većina. Zato sam non stop podvlačio stručna javnost. Stručna javnost je na nekoliko, više nego nekoliko puta bila u situaciji da kaže svoj. Molim vas, 12 eminentnih doktora nauka je radila u studiju koja iza sebe ima rezultate konkretne od Alžira, Tunisa, Evrope, Španije, gde su gradili brane. Da li su, tu smo sad došli oko onoga što neko zove zatvoren krug. Znači imamo one ljude koji brane, a imamo one ljude koji su protiv brana.
Znači, pošto ja sam laik u tom poslu i ja ne bih želeo da to nadglasavanje pobedi, na bilo koja strana pobedi na takav način, nego, ponovo kažem, stručna javnost. Zato i pitam za tu tribinu koja je dugo najavljivana, još uvijek nikada nije održana. Ja ne mogu da vam... Da li obećavate? Da, ne mogu, naravno da vam obećavam, ali ne mogu da vam obećavam samo u kom ćemo vremenu to da organizujemo. Kažem, obzirom na... Za tako nešto. Molim vas, kako god da bude ishod te javne rasprave, ništa se neće spektakularno dogoditi, verujte. Ja ne želim... Naravno će se završiti. Ovde niko ne želi spektakl. Ovde najveći je spektakl ova poplava. Znači, niko ne želi spektakl. Ovde želimo da jednostavno budemo načisto da li će ta brana biti u funkciji onoj za koju vi kažete da bi trebala da bude ili će biti u nekoj drugoj funkciji zbog koje ćemo se kajati kao što se kaju Užičani. Zbog ove brane mi se nećemo sigurno kajati, ali sam isto siguran da kad je u pitanju stručna javnost, kad je struka u pitanju, ljudi koji su za branu neće ubediti sigurno ni jednim argumentom ljude koji su protiv brane da promene svoje mišljenje. Znate, zato ne treba žuriti mnogo. Naravno da će toga biti, da će doći se jednog momenta u situaciju, ja kažem ne mogu sada ovog momenta da obećam koliko to vremena treba da se organizuje ta cela ovaj postavka, ali verujte da se posle toga neće ništa bitno izmeniti kod onih ljudi koji su protiv brane. Oni su protiv brane pa imaju svoje razloge i ne može se njihovo mišljenje promeniti. Pokušavalo se na tome, pa znate za ove sve godine nije da nije bilo tih javnih dijaloga, komunikacija, rasprava, argumenata itd. Pa to, ako ništa drugo, propratili ste kroz medije. Profesor je skoro odgovarao na pitanje jednog stručnjaka iz Valja, ja ne znam kako se on zove, koji je upravo govorio o tome, o kastu itd. I onda je profesor naprosto rekao ljudi, aman, ja više nemam argumenata sa kojima bi rekao ono što je struka potvrdila u praksi. Na više... Non stop se na medije pozivate, a ja sad mogu da pričam o manipulacijama medijima. Znači, ne bih želeo da ulazimo u tu klopku, jer nije mi to namera bila, ali možemo ovaj razgovor da završimo bar sa obećanjem čvrstim da ćete organizovati tribinu, i to stručnu tribinu. Naravno da ćemo organizovati to. Gde ćemo čuti i jednu i drugu stranu. Tako je. Meni je jako žao što... jedan dobar deo ljudi koji je... 12 doktora nauka je učestvovalo u izradi ovog projekta. Slažem se. Samo da završim. Od tih 12, 10 tih ljudi su, kako da kažem, zbog protoka vremena, ljudi su stariji su to ljudi, razumete? To su stariji ljudi. Meni je žao što oni sad nisu mlađi pa da dođu ovde i da to sve onako u cugu ispričaju. Nažalost, i ovaj koji je radio studiju za Energoprojekt je preminuo davno, ali je ostao rad. Pa i taj rad svedoči o nečemu. Zato kažem, sigurno će i on doprineti u toj raspravi na toj stručnoj tribini. Naravno, kako da ne. Kako da ne. Hvala što ste bili sagovornik u emisiji Bodlje i žaoke. Mislim da je bio pravi trenutak, a sada predlažem da zajednički pogledamo i nešto što smo upravo izmontirali, a na pesmu Zdravka Čolića Poplava. Katastrofa, očekujemo svakog trenutka da voda uđe. Ja sam zatvorio lokal, šta će biti ne znamo stvarno. Pravac. Sad gledamo u Boga i u nebo. Kroz sokake i avlije. Komunalna policija. Policija, da li su sve od sebe da zaštite grad od izlivanja reke Kolubare? Na nogama. Trenutno je nešto posle ponoći. Reka Kolubara preti da se izlije i bukvalno divlja.
Sokake i avlije. Od radosti narod pjeva, samo moja Smiljka spava. Neka spava, neka spava, povuče se rije. Ljudi, nemoj neko da je budi. Poplava, poplava, poplavilo srce moje. Poplava, poplava, od ljubavi draga tvoje. Poplava, poplava, poplavila ljubav mene. Poplava, poplava, ljepote neviđene. Kroz su kake i jablje, samo moja Smiljka spava. A poplava. A sada da podsjetimo i na najkritičnije trenutke koje su zabeležile koleginice Andrijana Andrić, Danijela i Sanja Dovečer. Zbog nezapamćenih poplava u Valjevu je ugrožena većina mostova u centru grada, a sam centar pliva u vodi. Do sada je evakuisano preko 200 stanovnika. Niti sam pamtio ovakvu zimu što je prošla, ni ove poplave sad. Ovo nije bilo. Voda ruši mostove i ugrožava glavne saobraćajnice. Potopljeno je na stotine domaćinstava, uništene su kuće i njive. Laminat se diže i nema, vidi, štala mi je pala svinja, sve je otišlo i ona kokošinja, sve, i ušla je voda.
Odzvao mi u kuću, ušla odavde, nema ovde, malo bilo Đakova, ja ne znam kuću, plastenik mi propao. Plastenik i on, ušla voda sve. Morala sam samo svinje da isteram gore. I viš put, joj, ja jadna bolesna i kuću, ne znam, sve popadalo u vodu. Odneto mi alata, dole bilo mi u šubi, u radionci, ona... Da li se javljao neko iz grada da vam pomogne? Ste vi tražili pomoć? Tražili smo, samo su dotrali ovo Đakova, niko nam nije došao. Došli su mi ljudi od gore iz Zlatarića, iznosili stvari na sprat da ne poplavi voda, sve. Ajde, uvedite nas u kuću. Ajde, ajde da vidite. Grada, znači ispod bila bašta, do pola je gore zida došla kući i to. I bunar nam je tu, znači stradao, tu nam je ulilo vodu. Znači to je što nam je propastilo. A vi? Blagodeti, šta ćemo da pijemo sad ovih dana? To je blagodet, 30 godina tražimo vodu, nikako da nam daju vodu, sad ćemo ovo da pijemo. Recite mi, što je sve uništeno ovdje? Ovdje je uništeno sve što god postoji, i bunari, i mostovi, ja mislim ne oko 4-5 mostova je odnešeno. Odnešena je dole jedan deo farme, odnešena je ovdje štala, odnešena šupa jedna, svinci. Odnesena cisterna od plina, čovjeku sad sam bio, nema je, dignuta je odnešena, mešalice, ba ne znam ni sve šta je imao, alata, to je katastrofa. Da li ste se vi nešto organizovali kao... Molim? Da li ste se organizovali da... Pa kako nismo, da nismo se organizovali, šta bi bilo s ovom ženom, ne bilo je nigde. Iznelio i stok od ade i svinje i ne znam koze koliko imala i stvari, joj sve podigli i izneli. To je voda plivala, noća do 2 sata smo dežurali. U kazneno-popravnom zavodu za maloletnike voda je zarobila 253 osobe. Oni su u toku dana trebali da budu evakuisani, ali zbog urušavanja asfaltnog dela puta evakuacija je odložena. Osuđena lica su sva dislocirana na spratove, svi su bezbedni, sve je pod kontrolom. Jutro smo ovuda, držeći se za ruke, preneli svu hranu što im je potrebna, tako da obezbedljeni su što se tiče hrane. Struje nemamo, telefonske komunikacije još uvijek, ali pogledajte, evo, nizvodno dole telefonska mreža je uništena, tako da i tog jednog momenta će biti pod znakom pitanja. Veliki broj meštana zarobljeno je u svojim kućama. Jesam direktno u blizini, evo gore, viš kilometar je moja kuća i plastenici, bunar je potopljen, plastenici i 2-3 kuće gore potopljene. Noćas u 1 sat je bila najjača voda. Mi smo noćas išli... Kako je sada situacija? Pa sad se smiruje.
Sad se smiruje, noćas je u jedan sat bila najjača. Iz kog dela ste grada i kakva je situacija tamo? Naselja Bijelo polje, ovdje na jedan kape doma. Evo, kao što vidite, teška je jedna nikakva. Čitavu noć nismo spavali, sve je poplavljeno ispod puta. Narod, sve smo iznosili stvari, svinje, ovce, sve što je bilo, narod upisano je sve, iznad puta sve bilo i sve smo čitavu noć proveli ovako, pored rijeke. U Valjevu je na snazi odluka o restrikciji vode, mostovi su zatvoreni za saobraćaj, deca ni sutra neće ići u školu. Iz štaba za vanredne situacije savjetuju građane da ostanu kod kuće. U toku dana očekuje se da padne još 50 litara kiše, a isto toliko očekuje se i u toku sutrašnjeg dana. Kako je gore? U sečini, od. Kakva je situacija tamo? Kritična. Jeste uspjeli da prođete? Je li ima odrona? Mnogo, ali očišćeno je. Očišćeno je. Je li ima još poplava ovako kao što je ovdje? Ovo sečina je poplavljena cijela. Ne može se dođe uopšte. Kakva je situacija sa kućama, sa ulicom, sa njivama? Gotovo. Samo do supa i gore ne može. Dalje usuču. Situacija je nikakva i gora sam. Još gora situacija gore. Da li ima više ovakvih poplavljenih ima, dijela puta? Ima, ima više. Ima i odrona i sve je poplavljeno. I šenice i kule. Ima i prekida, ne može se dalje gore. Kiša koja neprekidno pada skoro 24 sata ugrozila je domaćinstvo u naselju Gorić. Situacija je toliko ozbiljna da zbog jakih talasa preti da se sruši most na Jadru, gdje su dežurale ekipe policije i vatrogasne službe. Upozorenje Hidrometeorološkog zavoda važi do 18. maja. Kiša će oslabiti tek u subotu kada se očekuje i neznatna stabilizacija vremena. Sva voda sa ovog brda silazi zato što su kanale levo i desno zatrpali. Ovom ulicom ide voda i sve silazi dole. Da li je nanelo neke oštećine? Ulazi u dvorište, svugde ovo, haos. Šta se preduzima? Evo vidite šta radite. Ajde vidimo šta radite. Ono što možemo mi radimo. Šta ste radili ovdje? Šta radimo? Stavljamo nasip sa strane, džakove sa petkom i probamo to malo da uglašimo, ali kako pada, ponovo se ja prijavamo. Prošli put smo, sve je bilo pod vodom. A recite Boriš, mi, ukoliko kuša nastavi ovako padavine, onda šta se može očekivati? Pa ništa, isto kao prošli put, poplavit će nam dvorište, bilo je metar vode u garaži, u kući, u dvorište, su. Da li to sad već sanirano? Pa od prošli put još ne, još ima vlage, ali već ponovo ulazi voda. Možemo li vas da pitamo nešto? Ustavljate ovdje u blizini? Recite mi kako rešavate ovaj problem? Evo reći, ne mogu ide za korak. Kako rešavamo? Nikako, deca ne mogu da idu u školu, vidite. Ne mogu žene na posao, ljudi, ne može niko da prođe. Ovo ne traje ovo od juče, ovo traje već odavno. Koliko? Traje ova ulica 5 godina. Vidite gore one da nađete malo, ispred čovjek je izlio 3 bankine od betona. To je njegovo vlasništvo. Neke tamo. I to se ne može da otkupi da se reši ova ulica. Razumite? A recite mi, ukoliko nastave padavine, šta ćete raditi? Plivamo, šta radimo? Sad ćemo plivamo, čamci ćemo nabaviti. Razumiješ? Gubene čizme mora svako da ima ribaciju.
Ovo je neviđeno, da ne pričam o ovome, vidite ovo koliko radi. Ovo. Već godinu dana mi ovdje ulazimo i jedva izlazimo. Godinu dana. Izvinite, poplavi skroz. Pa poplavi. Deca nam ne mogu u školu. Žena na posao, ljudi, ne može da se funkcionira, da se radi. Hvala. Velike količine padavina izazvale su danas izlivanje Kolubare u njenom donjem toku, pa su ugrožene domaćinstva koje se nalaze u blizini. A kiša koja konstantno pada skoro 24 časa nanela je štetu mnogim domaćinstvima. Većina dvorišta i kuća u naselju Goricu poplavljeni, a meštani pokušavaju da spasu što se spasiti da. Meštane čeka neizvesna noć. Pa preti još ima 10 santima možda pa da bi ušto vode u kuću. Šta preduzimate? Pa šta će se čistiti kanal, ne vredi ništa, vidite sami kakva je situacija. Nema šans, ništa. Ne postoji nikakva šans, šta će? Ukoliko se nastavi, ukoliko nastave ovakve padavine, šta ćete raditi? Pa ništa, šta će? Ne. Od prošlih padavina, da li vam je tada... Bilo je ali manje vode, bilo je ali mnogo manje vode. Pa najavili su padavine još dva dana. Pa jesu, ali šta će? Ne znam. Šta će biti? Imate li gdje da se ocelite? Da... Pa imam kuću tu u starca gori, jedna to. To mi je više. Pa kuće, ovdje u kuću šta će gori. Iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije ne najavljuju prestanak padavina još naredna dva dana. Kiša će oslabiti tek u subotu kada se očekuje i neznatna stabilizacija vremena. Očekuje se da vodostaj premaši 100-godišnji maksimum od 245 cm. A kolika će biti moguća visina vodostaja ne može se predvidjeti, naglašava Milić. Dobar dan, jel može da se prođe, osim vas, jel može još neko da prođe tamo? Pa, s bloka na blok samo. Voda koja je opkolila mnoga domaćinstva i presekla puteve do nekolicine valjevskih naselja, do nekih mjesta dolazi se alternativnim i obilaznim putevima. Vodostaj Kolubare u 16 časova iznosi 235 cm. Prema rečima šefa Hidrometeorološkog zavoda Valjevo, Miroslava Milića, u narednim satima se ne očekuje ništa dobro. Kolubara se već izlila u donjem toku, a moguće je izlivanje i u centru grada. Očekuje se da vodostaj premaši 100-godišnji maksimum od 245 cm. Pa ja sam ubeđen da će da izađe to za sat, nadam se veoma brzo i vidite kada negdje oko 8 do 10 litara je već palo, a treba bude oko 80 do 120 litara, znači ovo nije ni deseti deo koliko nas očekuje. Pa kako mislite da će da izgleda Kolubara kada zaista bude narasla? A evo stiži do nas! Pa ja pamtim pre 15 godina da je bila, skoro se izlila, ali ne pamtim, ja mislim da još više je bilo, da još taj nivo nije postignut koliko je bila dostigla. Ne, ne. Ali prije 15 dana prvi put je voda u kuću ušla i još uvijek izbačujemo nije. Prije 15 dana kad je bilo ona velika poplave su tad bile, ali nije bilo strašno. Dobro je što pada, ali jedinačno pada, nema ogromnih pljuskova. I onda postepeno odlazi voda. Nema pljuskova velikih, već pada jednačita kiša i onda protok vode je već. Voda se Kolubare brzo narasta, za 10 minuta je naraslo metar jedan, a dole u Divcima je isto dole izlila Lukavac i dole kod stočne pijace presi da izlije Kolubara. A Ljubostinja je isto pod ovima nadzorima, eno stavljaju vreće isto, varena situacija i ultovi eno i dole, pored Ljubostinje 2-3 se žuraju. Pamtite li vi da je nekada još bilo? Ja mislim da je to bilo 2004. Ja mislim 2004. ili druge. 2002. isto je bila velika Kolubara, isto izlila bila. Evo, dok mi pričamo izgleda da narasta. Evo, narasta, evo, dolazi do nas ovdje, evo. Dolazi, snimi slobodno, evo, gledaj, evo. Do nas dolazi ovdje. Odnese drvo, ide odnese drvo.
Danas i sutra u većem delu zemlje obilne padavine od 20 do 50 mm za 24 časa. U zapadnoj Srbiji i više. U toku noći sutra na severu, zapadu i u planinskim predelima jak, povremeno olujni severozapadni vetar. U četvrtak na višim planinama sneg i stvaranje snežnog pokrivača. Do subote ukupna količina padavina od 50 do 120 mm. U petak uz smanjenje intenziteta kiše oko 20 mm. Grad Valjevo od jutros je u potpunoj blokadi jer je na većini putnih pravaca došlo do izlivanja reka, na putu prema Loznici postoji i odron. Pruga Beograd-Bar također je zatvorena za saobraćaj. Jedini most koji je u funkciji za saobraćaj na obilaznici, dok su ostali mostovi u gradu van funkcije, a saobraćajna policija obezbeđuje prilaze. Ono što je zabrinjavajuće da su svi prilazni puta i Valjevo zablokirani i da je Valjevo faktički osječeno i sela počinju da se faktički po jednom selu cepa od grada, putevi se prekidaju, klizišta, imamo problem u Marka Kraljevića ulici gdje je prorado klizišta, ta ulica je neprohodna, ali tu je šta i moramo izdržati. Prema procenama u Valjevu je palo više od 150 litara kiše po metru kvadratnom, a u narednih 24 sata očekuje se da padne još oko 50. Najveći problem je sa velikom količinom vode koju korito Kolubare više ne može da primi, a voda je već napravila oštećenja i odnela delove podzida. Dotok Kolubara je najveća opasnost sada. Napravila je nekoliko podrona i faktički odnela je sad jednu veliku podzidu tu ispred Nemeca, odnela je veliku podzidu kod Valjevske pekare, gore imamo i problem sa tom cisternom za gas koja ima gasa. Pokušavam da vučemo neki krupni kamen, ali ne možemo, nemamo odakle, imamo problem sa prilazom gradu, ali na kraju vidjet ćemo šta ćemo. Zaustavili smo saobraćaj u celom gradu i apelovao smo sve građane da se sklone sa ulica i da samo neko mora bude na ulici. Znači naša građanska preduzeća koja rade i zaista sve pohvale, svi su se angažovali, svi privatne firme koje imaju mehanizaciju, izašle na teren i ovdje vidite sami pesak, punimo džakove i pokušavamo da zaštitimo što više možemo. Gradski štab za vanredne situacije je u stalnom zasedanju, a nepovoljne hidrometeorološke prilike dodatno otežavaju stanje u gradu. Tu su došla jedna ekipa žandarmerije, došla je vojska, mi ćemo probati da zaštitimo objekte od upliva vode. Pokušamo da otklanjamo neke velike nanose, ako ređe neko drvo, da sve mašine su na terenu, punimo džakove pesku, znači ono što možemo da radimo, sada možemo. Kolubaru da vratimo, u njen tok ne možemo. Tu je priča, sve će što je ljubo stignje u svom toku. Knez Miloševa ulica od noćas je pod vodom, a u većinu lokala prodrla je voda. Radnja je puna vode, jer je to najniža radnja u toj ulici, pošto ima jedna stepenica, znači ukopana, do kolena je voda. Šta se sad preduzima, da li su možda stigli džakovi sa peskom? Nema, džakova nema s peskom, nema nigde nikoga. Išli smo u opštinu, tražili tamo, verovatno su ljudi rastureni, spašavaju nešto drugo. Kolika je možda šteta? Pa ne znam što da vam kažem, ali roba je mokra, kaljavo, blato, tražimo sad pumpe da izbacujemo vodu. I pored jake kiše i vetra, mnogi sugrađani su na ulicama Ikeju Kolubare, jer ovako nešto ne pamte ni oni stariji. Samo je noćas bilo u 2:30 gore, ja sam došao iz Koceljeve. Koceljeva je pop, ovdje je bilo gore, ali sad se smanjuje. Strašno je. Ne, ja ne pamtim, zato što nisam iz ovih krajeva, ali jeste čudo, baš Božije ovo što se dešava. Domaćinstvo nije ugroženo, ali ovo je strašno. Koliko vi vidite, preti da poplavi gore. Stiglo je gore do doma Jena, videli ste i sami. Ne, niti sam pamtio ovakvu zimu što je prošla, nije ovo poplave sad. Ovo nije bilo, ne znam, ne pamtio. I lokali na desnoj obali Kolubare pored zelene pijace također su ugroženi. Pa ugroženi su svi lokali, zato i stojimo ovdje cijelu noć i cijel dan. Ali što kaže, tu i stanujem blizu 40 godina, stvarno nikada ovolika nije bila. Ne znam zašto je tolika, ali nikada nije bila. Do sada je utrošeno oko 40.000 džakova sa peskom za izgradnju nasipa, a očekuje se da će biti upotrebljeno još oko 15.000. Štab za vanredne situacije obavestio je građane da džakove sa peskom mogu preuzeti na parkingu kod Fontane Todorović, a na više punktova u gradu građani se priključuju punjenju i postavljanju džakova. Pa ja živim gore na drugom kraju grada, kod mene nema vode i nisam ništa da radim u principu, pa sam došao pomogne. Ovako su bile poplave tamo negde 60. godine. I ovaj most ovdje dok je bio drveni, odnet je bio. Da, u kom delu grada živite? Ovdje, pa zato je kupno čaka. Svu pomoć građani koji su ugroženi mogu tražiti preko broja telefona 1985. Dođi da vidiš kod Mefija, ovdje je nevjerovatno. Ne možda se presjeća, možda priđe, čovječe je udarilo u stup, izgleda dva drveta da su sa korenom.
Do sada je zbog opasnosti od poplave evakuisano oko 200 meštana naselja Iliđa i naselja Kolubara 1 na desnoj obali reke, a oko 250 zaposlenih i štićenika kazneno-popravnog zavoda evakuisano je u toku popodneva. Za stanovnike Veselinovića naselja, gdje je most potpuno uništen, doprema se hrana i voda. Naš naredni sagovornik je Dragan Petrović, hidrogeolog, inače autor knjige Brana Rovni, potreba ili promašaj. Ja ću ovdje da pročitam na 109. strani šta ste napisali. Pozitivan uticaj se odnosi na zadržavanje visoke vode Jablanice u akumulaciji. Suvišno je sada vas da pitam zašto voda nije zadržana, ali sigurno da možete dosta toga reći oko brane Stubo Rovni, zašto bi ona trebala da posluži, pre svega. Pa eto, to je u odnosu neki raniji razgovor ostalo otvoreno pitanje zašto akumulacija može da posluži, pošto ona namenjena za, znamo, osnovna namena je za vodosnabdevanje, jedna od namena jeste zadržavanje visokih voda Jablanice, ublažavanje tog poplavnog talasa, zadržavanje nanosa, što je bespotrebna funkcija. I o vodosnabdevanju, to smo raspravljali u nekim emisijama i tu smo ponovili da je čitava nauka rekla da je za potrebe vodosnabdevanja akumulacija Rovni bespotrebna i to smo pričali. E sad, kad se radi o ovoj funkciji, da tako kažem, zadržavanja ekstremno tih visokih voda, to je jedna od retkih pozitivnih funkcija i uticaja koja akumulacija treba da ima i koja je spomenuta. Možda je jedna jedina, da tako kažem, pozitivan uticaj i funkcija akumulacije jeste upravo zadržavanje tih ekstremno visokih voda. Ovo što se sad odigralo u Valjevu sa ovim poplavama i sa svim tim ovim eksperimentom, da tako kažem, koji je odrađen na samoj akumulaciji, gdje je došlo do, na neki način, da li planskog ili improvizovanog, ne znam ni ja na koji način je došlo do zatvaranja. Očigledno je bio improvizovan. Pa ako je bio improvizovan, to nije dobro. Znači, moglo je već od 2010. godine, kada je brana fizički bila završena. Tamo postoje ti zatvarači. Mi smo na tribinama, stručnim tribinama slušali od predstavnika projektanta da se nivoom te vode u akumulaciji može upravljati, da može biti čas niži, čas viši, da se može to otvarati i zatvarati. Sad vidimo kad je trebalo da se zatvori, da ti zatvarači nešto nisu funkcionisali. Čuli smo na početku emisije da nedostaje 400 miliona dinara. Pa ja prosto ne mogu da verujem kako za zatvaranje, za pokretanje zatvarača, kad su oni postavljeni. Bilo u funkciji. Ali da se ne bavimo tim, jer to je nešto što, o čemu vi ne odlučujete, isto ni mi ovdje ne možemo o tome ništa više reći nego što smo čuli. I ostaje samo da vidimo da li je to jedina obrana ili treba još nešto uraditi da ne dođe do ovih poplava koje su katastrofalne. Vi ste hidrogeolog. Da li treba posvetiti pažnju uređenju rečnih korita? Svakako, ono što je ovaj eksperiment, da tako kažem, pokazao jeste da se ta funkcija zadržavanja visokih voda mogla obezbediti sa daleko, sa vrlo malim, da tako kažem, jednom malom visinom brane, možda 10-15 metara. Znači, to je pokazao ovaj eksperiment. Pokazao je također šta sve donosi voda u tu akumulaciju koja je bila formirana. Vidjeli smo koliko otpada, đubreta, flaša i tako dalje. Vi hoćete da kažete da za razliku u parama koje su utrošene u ovu branu za 30 godina, trebalo je izgraditi rečna korita. Jasno, znači brana je mogla da bude manja. Jer u pripremi razgovora, ovo samo da bi dobili na dinamici u razgovoru, vi ste rekli da je trebalo graditi rečna korita za te pare koja su utrošena na izgradnju brane. Jasno, u ovom ekonomskom delu priče o akumulaciji Rovni
je rečeno da je prvo ona mogla da bude daleko niža, daleko manje pare da se utroše i samim tim Valjevo je trebalo da se opredeli. Da li akumulacija treba, da li je ključni problem Valjeva rešavanje vodosnabdevanja koje ima rešeno na izvanredan način i da ima tri puta više vode ili mu je urgentni ne samo Valjevo nego i ostalim opštinama jer ovo je dinar koji se izdvaja od vodoprivrede, znači od izdvajanja za vode, da li je bilo pametnije uložiti u regulacije rečnih tokova, ne samo znači Kolubare nizvodno od Valjeva, u Lajkovcu, u Ubu, u Osečini i tako dalje. Znači na ovim rečicama kao što je Krivošija gde su silni problemi, znači nije samo ovde Kolubara ugrozila nego i opreteke. Vi hoćete da kažete da sve ovo što se izdešavalo je zato što rečna korita nisu apsolutno. Znači, prioritet treba da bude regulacija tih korita, pa ako to ne uspe, onda možda pribegavati nekim ustavama, da tako kažem, nekim manjim očigledno akumulacijama koje bi mogle da pripomognu ako to ne reši. Znači, prirodno je da se najpre vrši regulacija rečnih korita gde gotovo može i da je to opravdano. Nažalost, tu nije bilo novca, zato što su pare pored toga otišla je na jedan ovakav skup projekat kome se ne vidi kraj ipak. Hvala što ste bili gost emisije Bodlje i Žaoke. Meni je ostalo samo još da kažem da su snimatelji svih ovih priloga koje ste gledali bili Nemanja Radovanović i Zoran Dovečer. Montažer je bio Aleksandar Ćebić. Moje ime Živorad Janković.